Završni radovi u ulicama Lasla Gala i Alekse Šantića na kompletnoj rekonstrukciji vodovodne i kanalizacione mreže privode se kraju. Radnici su počeli popločavanje trotoara, a posao bi trebalo da bude završen za nekoliko dana. U ove radove uloženo je oko 50 miliona dinara, a rekonstruisana je vodovodna i kanalizaciona mreža, koja je u nekim delovima bila starija i od 50 godina. Radovi u ovim ulicama započeti su sredinom marta, a kako je tada najavljeno, završetak rekonstrukcije trebalo je da bude gotov 1. maja. Međutim, radovi su se odužili. Stanovnici ovih ulica u proteklih nekoliko meseci navikli su na prašinu, buku i prepreke. Međutim, probijanje roka radova za čak 3 meseca svakako nije dobra praksa. Zbog toga će završetak ovih radova predstavljati izuzetno olakšanje za naše sugrađane.